sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres se čini 5,1 stepeni Richterove skale. Pogodio je turski grad Koniju, a epicentar zemljotresa zabeležen je na dubini od 10 km. Iz kabineta guvernera Konije saopšteno je da nije bilo prijava o materijalnoj šteti, prenosi Reuters. Ministar zdravlja Turske izjavio da hitna pomoć nije intervenisala za vreme zemljotresa.